Dobro jutro, naši dragi gledaoci. Sa nama ovog ranog jutra je jedno novo lice na TV ekranima. Možemo da kažemo, viđali smo i u pozorištima. Jelena Živković, od skoro Ristić, jedna mlada devojka. Dobro jutro. Dobro jutro. Jelena, da krenemo od početka. Jako mlada, uz podršku roditelja. Sama si mi rekla da nisi školovana glumica, je li tako? Nisam, da. Pa, eto, sve krenulo od malih nogu. Išla sam u Mladenovcu u pozorište mladih. Želela sam da nastavim i pobedila sam na konkursu za najboljeg đaka osmaka i dobila stipendiju za art i mediju. Po završetku art i medije želela sam da nastavim, naravno, korak dalje, školovana glumica da budem. Međutim, to se nije desilo. Mislim, nisu me primili na akademiju, ali to nije razlog da ja odustanem od svojih snova, od nečega što ja volim. Prosto samo ću ja imati neki drugi put. I to je negde bio veliki izazov za mene, ali bilo je mnogo i teško, jer s obzirom kada niste školovani glumac, mnogo teže dolazite do uloga, do castinga, ali eto, ja sam se izborila za svoje mesto, posle mnogo uspona i padova, tako da eto, sad sam na malim ekranima, igram Lanu Nikolić u Urgentnom centru. I to je to. Koliko je teško da ustaneš posle nekih padova? Teško je? Jeste, ali eto, roditelji kao broj jedan podrška, naravno i prijatelji, evo sad i moj muž. Mislim, bez njih ne bih ovo uspela sigurno. Bude vam teško i onda neko treba da vam da malo vetar u leđe, da vas ohrabri, da će sve biti u redu, da će se kad tad kockice poklopiti, da će se pronaći neko ko će vrednovati vaš rad i trud. Tako da bez njih ne bih uspela. Tako je. Krenula si u pozorištu. Koliko se razlikuje gluma u pozorištu od glume na ekranima? Pa dosta se razlikuje, znate, pozorište je trenutak i tu nema iz početka i ne možemo da vratimo i tu kako igrate i publika da li vas voli i da li imate njihovu pažnju, vi to vidite odmah i znate da li radite dobar posao ili ne. Na malim ekranima je to mnogo drugačije, sve se može ponoviti bezbroj puta i tu ljudi ne vide neke greške. Mislim, ni u pozorištu ne mogu da vide jer oni ne znaju što zapravo treba da se desi, ali vi tu vidite njihovu pažnju i njihovo interesovanje, a na malim ekranima je potrebno vreme da vas ljudi zavole, da vas zapamte, te zavisi od vaše uloge i tako dalje. Kako ti se dopada tvoja uloga? Ti glumiš doktorku na specijalizaciji. Ne, studentkinju koja je došla tu na praksu. Na praksu, jeste. Kako ti se dopada uloga i koliko je teško u stvari raditi na tako nekim ozbiljnim ulogama? Mislim, to su ipak stvari koje je potrebno da znaš i neke stvari iz medicine. Pričali smo o tome, pa eto da nam otkriješ malo. Pa, bilo je zaista onako izazovno, ali i zahtevno. Imali smo pre toga malu obuku u hitnoj pomoći, čisto kako prilazimo pacijentu. Neke osnovne stvari smo tu naučili, ali naravno bez naše doktorke Ivane Stefanović koja je bila non-stop tu sa nama i koja nam je pričala kako šta da radimo, jer mi zapravo ništa ne znamo, mi samo glumimo, mnogo je bilo teško naučiti sve te medicinske izraze i to sve savladati i zaista su tu bile najzahtevnije scene, mislim te operacije, intervencije itd. ali nekako baš je izazovno, mislim vi imate neki novi zadatak pred sobom, nemate samo zadatak da odglumite nešto, da odigrate, nego da uradite to toliko uverljivo da kao publika stvarno pomisli da ste vi doktor i tako da. Kakve ti uloge leže? Pošto često sam imala prilike da viđam glumce koji su jedno u prirodi, na primjer dobrice, pozitivni likovi, a glume negativce, potpuno suprotnosti. Kakve uloge voliš? Kakve bi uloge volela da dobijaš u budućnosti? Ja sam generalno, valjda nekako zbog mog tog izgleda, uvijek dobijala da igram neke dobrice. U Narodnom pozorištu igram isto neku služavku koja je tako sva fina, povučena. U pozorištu Boško Buha igram Vilu Milu, Vilu Ljubavi. I sve tako neke nežne uloge. Evo, na primjer, Ilana Nikolić, jeste onako pametnica, dobrica, mnogo je fina. Ali ja bih volela da zaigram nekog negativca. Mislim, to bi bilo totalno drugačije od mene. Da li bi mogla da izneseš takvu ulogu? Pa, ja mislim da bih mogla. Mislim, bilo bi teško, jer je to nekako baš suprotno od mene, ali mislim da bi to bio ozbiljan zadatak i veliki zalog ispred mene, tako da bi trebalo zaista da se potrudim da to
ovaj odigram. Kako je COVID epidemija normalno koja je zadesila ceo svet, pa i nas, to je nešto potpuno novo za nas, kako je uticala na tvoj život neke predstave koje igraš u pozorištu? Si mi rekla da ne mogu da se daju iz razloga što zahtevaju previše elemenata, je li tako? Tako je, previše kontakata, velika podela i onda pozorište nekako, mislim sva pozorišta verovatno izbjegavaju ili modifikuju svoj repertoar. Ivanov, nažalost, se trenutno je ne igrao, to je vrlo aktuelna predstava na velikoj sceni Narodnog pozorišta, a i glavni glumac nam je iz Makedonije, onda je zaista teško sad i tokom epidemije i dolaziti i odlaziti. I velika je podela, mi svi imamo zagrljaje, poljubce, kontakte i to se sad u ovim okolnostima izbegava. Nažalost, mislim, mnogo je teško. Ova epidemija nije pogodila naravno samo i umetnike, pogodila je sve ljude koji se bave svim poslovima. Svima nam je teško, ali nekako moramo da se držimo, da budemo odgovorni, da bi ovo što pre prošlo. Tako je. Jelena, kaže mi nešto za kraj. Kakvi su tvoji planovi, tvoje želje i pre svega, da li si imala uzore? Pa, uzore sam imala. To su naši veliki poznati glumci. Moj omiljeni glumac je Glogovac i on je bio moj veliki uzor. Nažalost, nisam imala priliku da ga upoznam. Nažalost. Da, a moja omiljena glumica je Vesna Trivalić i nju sam skoro imala priliku da upoznam i zaista mi je to bila neka velika čast. To su negde moji glumački uzori. Ali naravno pratim i svetsku scenu i domaću jer uvek učite od najboljih, učite i najvažnije je zapravo kao glumac da sve pratite, da ste u sve uključeni zato što sve to je neko iskustvo koje možete da pozajmite od starijih kolega. Planovi za budućnost, ja sam inače absolvent Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i ostala mi još par ispita da to završim, tako da mi je to neki sad prvi plan. Dalje javljam se na castinge, nadam se nekim novim ulogama, nadam se da će ova situacija što pre proći i da ćemo konačno se svi vratiti svojim životima onako punim plućima. Želela bih za kraj da svim mladim ljudima pošaljem poruku da ne odustaju. Da, upravo to. Sigurno nas puno mladih devojaka i momaka gleda koji možda nisu iz glumačkih porodica, nisu finansijski spremni. Koja je tvoja poruka za njih, za sve njih koji možda imaju san da stupe na tu scenu koja život znači? Da ne odustaju. I da se bore za ono što su zamislili, da se bore za svoje snove, jer kad tad će se kockice poklopiti i kad tada ćete dobiti priliku da pokažete ono što znate. Divno. Jelena, hvala ti puno na ovom divnom razgovoru. Hvala vama. I vama hvala, dragi gledalci. Kao što je Jelena rekla, svakome se desi da ima neku lošu misao, ali vi ustanite i nastavite dalje, osmeh na lice i ostanite uz kanal Happy Televizije.